Bogu hvala, stigla slava. Slave mrsne, hoće da se prsne. Bye smiley. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. U ovom videu ću pričati malo o slavama, to jest modernim slavama, kako danas to izgleda. Nekad je to bilo sve malo drugačije, sad opet prilagođeno ovom vremenu. Razmišljao sam da li da pokrenem ovu temu, jer sa ovom temom ću izazvati možda bes i mržnju kod nekih ljudi, ali šta da im radim, to je samo moje iskreno mišljenje koje je onako kako jeste, tako da, kao što kažem, iskreno za razliku od mnogih koji sve fejkuju samo. Ja nisam neki preveliki vernik, turbo vernik, kao što se mnogi zadnjih 10 godina prilike izdaju, to bože, svi su sad postali ultra vernici, mislim, lažni vjernice, eto tako da kažem, ne znam kako drugačije da ih nazovem. Tako sam odrastao i odgojen da ima nešto ima ta neka viša sila, nešto vuče čovjek, pa sad vi to zovite kako hoćete. Znači ja to poštujem, imate neke vere, to je neko moje mišljenje. Kao što rekao, zadnjih 10 godina su svi živi počeli da slave, da idu masovno ljudi u crkve, ranije nisu toliko, a mogli su, ali da ne budem pogrešno shvaćan, kaže, ja ne treba ići u crkvu. I treba ići u crkvu, ali ne treba preterivati. I obično ti koji su sad postali ti turbo vernici, oni prebacuju ovim drugima koji ne idu, koji žive neki običan normalan život, kao bi ja idem u crkvu, ovako, onako. I to, ovi što idu, ispada da su to ipak idu najveći grešnici. Opet, da ne budem pogrešno shvaćan. Ali, znači, oni idu da okajaju svoje grehe, da se ispovedaju, vazan. Ja nemam šta da ispovedim, živim normalno i to je to. A ovi što su narkomani, što se kurvaju, drogiraju, varaju narod, pa se nešto vade da im bude bolje. Nisu svi taki, ali ja mislim da je većina tako ljudi, da je jako velika dvoličnost kod ljudi. Niko neće direktno da ti kaže, svi kažu, ja bi voleo direktno da me kažete, mu kaže ono, mi pizde, kao nije to lepo. Isto tako i kada se posti. Znači kada se posti, čovjek mrta, pijan, psuje Boga da je stigne i kaže, jeo sam ribu, ja postim, bre, ta sam, mislim, čovječe, ne posti se samo sa ribom, nije bitno da si ti jeo pljeskavicu ili riblji ćevap, treba malo i glavom da postiš, treba da se suzdržaš od psovanja, od svađanja sa drugim ljudima, nemoj spotkariti. Znači, treba malo i duhom da se pročistite, ne samo šta ste pojeli. Znači, cijela poenta je da posla jeste da se suzdržavate od užitaka. Znači, nemojte im da pijete alkohol, nemojte se napijati, nemojte budite fini, normalni taj dan. A sad su i industrije također tome mnogo prilagodile. Imati posnu čokoladu, posni trapist, znači, ne znam, posne praline. Sve što ima mrsno ima i posno, znači bitno je da piše, da li to zaista posno, to nije ni bitno. Ali kao što kažem, ako već ne morate taj dan jesti čokoladu, ne morate piti, znači još samo da naprave posno prase i da zaokruže priču, kaže ljudi piše da je posno prase, mi postimo i jedemo samo posno prase, mislim, aman Bog ljudi. I kad sam već tu se dohvatio, ajde i to posta, ja ne postim ono mnogo, znači ima ljudi koji baš redovno, sredom, petkom poste. Ja postim kad je Krstov dan, postan slava naravno, i Veliki petak, pred Božić, još sam nešto sigurno zaboravio, ali otprilike to je to, možda još par puta, uglavnom kada su ti neki veliki post, kada svi poste, ok, tada postim i ja. I eto, da se vratimo na temu, ljudi, stigla je sezona slava, malo, pa slava. I opet, još manje, pa opet slava za davan, samo pršti sve od slava. I znate sami kako ide oko slave, koji su to većinom običaje, 100 sela, 100 običaja, ali uglavnom ima dosta sličnosti, neke nijanse su negde pitanje. Negde se kaže samo slava, negde se kaže krsna slava, ili ti krsno ime, kako god, poenta je ista. Uopšteno slava je srpsko-narodni crkveni običaj i jedan od tri najveća praznika. Ova druga dva, znate šta je, tako? Da. Ako ne znate, pa Vaskrs i Božić breg, gde ćeš sve ti od toga. Onda, ko slavi slavu? Pa ja. Ma sad bre, svi živi slave slavu. Najviše slave porodice, ali čuli ste da kažu seoska slava, slava grada,
ili slava firme, kompanije, neke ustanove, organizacije i političke stranke imaju svoju slavu. Znači, nije vezan samo, ali uglavnom najviše slave porodica. E sad, pusti političare i institucije i ostalo, slava najviše slavi porodica. E, porodica je najbitnija, o njima ćemo pričati jer je porodica također i stup društva. Kažu da je slava nasljedna, ali i ne mora tako da bude. Evo sebe da uzmem za primjer. Moj otac slavi Đurđic, skoro nam je bila slava. Ja sam mogao također kada sam otišao od kuće i kada sam se ženio, mogao sam sa svojom porodicom da počnem da slavim slavu, nezavisno od njih. Međutim, ja nisam tako uradio, ja sam ostao i dalje jer i pokojni deda dok je slavio u selu slavu, svi smo išli tamo, familija se skupljala. Dolazili smo na tu slavu kada je deda preminuo, otac je počeo da slavi u našoj porodičnoj kući, tako da ću ja jednog dana eto početi da slavim i međuvremeno ovako, ne znam, tako je kod nas navika, običaj, ali ne mora tako, znači možete i sam početi da slavite, ukoliko želite. Pa i ja kad zamaknem jednog dana, moja deca će nastaviti, nadam se da slave istu tu slavu, da održi se ta tradicija. A za slavljenje slave najbitnije su 4 stavke. Slavski kolač, žito, sveća i vino. Ali ja bih dodao i 5. ikona. Mislim, gde ćete bez ikone da slavite. To bi trebalo da se podrazumeva, ali i ovo bi trebalo da se podrazumeva. I na dan slave se kolač i žito odnesu u crkvu, gde se osvećuje i tu se reže. Kisja ti besmrtni, pomiluj nas. Mada neki mogu i kući da dođe im svešnje kući pa da to odrade kući, ali nekako mi je logičnije da se to ide u crkvu, da se tu odradi. Jedna stvar u tome koja meni jako smeta kod crkve, zato što kada idete u crkvu, ovde u crkvi velikoj, kažu 1500 dinara je. U drugoj crkvi su govorili 1000 dinara, ovoj manjoj. Problem je, meni smeta taj cenovnik. Znači, ako radite nešto radi vere i svega, kako stavljate cenu na sve to? Ove godine je došao jedan nov pop koji je za tu parohiju gde moji žive i koji me je oduševio, zato što čale mu je rekao, pope, koliko košta? On kaže, koliko se može, koliko ko može. To je pravi odgovor, to svi trebaju tako da urade. Jer nekome je mnogo hiljad dinara, nekome je mnogo 2000, nekome nije mnogo ni 5000 da, ali date 5000, mislite bolji ste čovjek. Ne, vi imate jednostavno više novca i dali ste. Ja hoću da kažem, neko nema ni 500 dinara, ljudi imaju koji teško žive i opet slave slavu, hoće da ispoštuju to. To je taj problem koji stvarno mi smeta sa tim cenovnim rangom. Mislim, eto da kažem, kao anegdota, čale izvadio 1000 dinara, kaže, evo 1000, i damo još 200 dinara, kaže, evo za inflaciju, kaže. I imate sad od mesta do mesta i selo do sela, znači kada se stavi, nećemo svako, ali ovaj je došao, na stolu su svi stavili kolač i žito svoje i on je svakome odsveštao žito i kolač i onda su ljudi platili. Ali, ja sam čuo da ima situaciju, da, sada koliko god ima 20-30 ljudi i to je guža, pop se žuri, nema vremena i na stolu sve to tako stoji i onda pop odjednom za sve i kaže to je to i onda sad platite, to je bezveze, zaista bezveze. I sad kažem, šta da se nosi na slavu? Mislim, ja idem na slavu kad me ljudi pozovu, odazovem se da ispoštujem čoveka, ali ljudi su nekada nosili, ja znam isto kad sam bio mali, kada su tu slavili u selu, kad smo išli kod dede, znači donose ti standardno kocka šećera, čokolada za decu, flašu rakije, ako je sela ili kupe vino neko, ili rakiju, i kaf za domaćicu. I to je to. A sad kad su prvih, što kažem, nazad 10 godina ljudi počeli da slave, počeli su da se trkuju kome je veći poklon. Znači nose i escajge, mikrotalasne, koje kakve stvari, kao da su krenuli na svadbu, a ne na slavu. Ali u zadnje vreme čini mi se da počinju ljudi malo da dolaze pameti, da se vraća na ono staro. Ja iskreno da kažem, gde idem, ako imam malo dece, kupim čokoladu i neku
piće, sad nebitno šta je, ja nisam pravio rakiju, nemam, pa kupim u prodavnici neku flašu pića, votke, rakije, šta god, nije bitno, i neku kafu, to radi reda, i neko cveći, to je to. Znači, kakve mikrotalasne, kakve gluposti, ne idete na sobu, ljudi, mislim, malo spustite loptu. Evo idem iz crkve, osveštani kolač i žito, tako da odo da se spremim. I evo ga ja sređen. I slava treba da se slavi u svom domu, svojoj kući, stanu, šta god. Kuća, stan, to je mjesto gdje živite, dom je mjesto gdje živite sa svojim ukućanima, nebitno, kako god da ga zovete. Dom je dom i tačka. Tu treba da slavite. A joko što ljudi rade, stavi ikonu pod ruku i krenu u kafanu i slavi u kafani. Ili iznajmi i salu, te neko pravi rođendane neke, ili to je, ne znam, vam pamet, meni je bolje nemoj ni da slaviš. Bez obzira kolika god da ti je kuća, stan veliko malo, kažeš nema mjesta, možeš spisa gostiju lepo da skratiš, možeš da slaviš dva dana ili tri dana, koji je Ivkova slava, gledali ste sigurno film, znači ljudi malo realnosti, gdje da slavim u kafani, ne ide. I koliki god da je prostor, može malo fizikalije da se radi kući, i kod nas je tako bilo da morate da razmeštate nameštaj da biste to napravili, jeli, kako treba. I prvo promjena prostora. Transformacija. Čale ranije pozamljiva od komšije stolove, klupe, pa opet se to skupi ljudi, bude sve ok. Eto, ove godine imali smo, napravili smo naš neki sklopevi stol gdje skidaju nogari i gore ovaj plato, jel, stavljen jedan, tako da najbolje da i napravite svoje neke montažne stolove koji mogu da se slope dava, ne zauzimaju ostatkom godine mnogo mjesta. Ali i sa te strane, znači ko je najbolje radio? Pa ljudi na selu. Znate da su mnogi ljudi imali salu, su ozidali za slavu. Isto je tako da se ostave neke stvari tokom godine, ali to je sala za slavu i ne meša se ništa u kući, niko tu se u kući nešto sprema, iznosi, i to tako je super funkcionisalo. Međutim, kao što kažem, bile su živa sela, puno ljudi je živalo u selu i tako je moglo da se radi. Sada je dosta su prazna sela, dosta ljudi živi u gradu, evo ja živim na trgu, gdje ja šta da ozidam, gdje, nema šansi, znači morate da se prilagođavate ovom vremenu. A ikona je isto bitna, ljudi stavljaju gdje god hoće, nađu mjesto ili stave ovako gore negdje, stave na orman i stojim. To je glupo, znači zna se, ikona stoji na istočnom zidu i ne bi valjalo da tu imate postere, slike, ma bilo što drugo, znači treba da je, da kažem, čist zid za ikonu jer tako dolazi ona u središte. I najbolje ikonu kupite u crkvi, nemojte kod Kineza da kupujete. Gde god da je nabavite, vi morate opet da odnesete u crkvu da je osveštate, jer tek tako osveštana ikona dolazi u hrišćanski dom. Znači ne ono što je napravio Šangli, vi ste kupili u radnji, nije to to, ljudi. I što bi rekli, zašto se slavi slava? Ko slavi? Moram, pa ne moraš da slaviš, ako nećeš, nemoj da je slaviš. U suštini, kada se slavi slava, vi slavite tog sveca koji je, da kažem, za vas namenjen, odnosno štiti vas i vašu porodicu, vaš dom. On je, kako bih rekao, izaslanik od Boga, on zastupa vaše ukućane, da se on moli za ukućane, za zdravlje, za dobrobit, za napredak, traži oproštaj i slično. Zato vi na taj dan slavite tog sveca. Slavi se sada dosta više ljudi sa, ja eto, pošto taksije nam, znate, čujem ljudi, kaže, imao sam 100 ljudi na slavi, 155 ljudi, sad toliko naprave i svadbu, a kamoli slavu. To je već preterivanje. Ali ljudi idu i non stop idu na slave, jer kao hoćete svakoga da ispoštuje, u stvari skače sebi u stomak, jer glupo je i kad ideš negdje na slavu, sedneš 10-20 minuta, e, moram na sljedeću. Pa zašto si dolazio? Kao da si ispoštovao čovjeka. Pa i nisi ga baš ni ispoštovao, jel? I hrane je, Bože, sačuvaj u izobilju na slavama. Isto, znači, sve to
nekad bilo skromnije, sada je drugačije, ono što kaže, moderna slava, pa veći broj zvanica, više hrane, više svega, pa i dosta ljudi preteraju sa pićem na slavi, ok, malo, ali nemojte baš mnogo. To posluženje, kažu ljudi, ne mora se služi, pa mora se služi, znate kako, ranije su ljudi bili dosta više udaljeni, nije bilo automobila, i onda su ljudi dolazili iz daljine, ili peške, ili konjem, kako god, i kad dođe umorni, pa logično je da će domaćin da ga posluži, tako da je to, nije baš savremeno, to je odavnina služeno. Ali je bilo skromnije, šta si imao kući, to je to. Ali opet, u to vrijeme je manji izbor, niste imali markete, prodavnice na svakom ćošku, sada imate, znači sve je prilagođeno vremenu, ali bitno je da je ova srž ostala ista. Sada ovo je moderno vrijeme, moderno, kažem, dosta ljudi mnogo brže žive, mnogo se sve brže radi, brže se živi, ima se vremena manje za sve, zato ćete čuti dosta u mojim snimcima da kažem, vrijeme najviše košta, vrijeme je najskuplja stavka. I onda ljudi kada ne mogu da se ide, kao gdje se radiš, ajde se vidimo, ne, vremena žurim, radim tut muci i onda, e, slava mi je tad, da dođeš, ok, doću, kad ne možeš ovako, ajde bar za slavu. I onda se ljudi tako i skupe za tu slavu. Mada se na slavu kažu i ne zove, ali opet šta ćete, ljudi su puni obaveza i zaborave, tako da nije zgore li podsjetiti ljude ukoliko želite da dođu, oni kada su obavešteni pozivom svojim dolaskom, vas ispoštuje. Uj, a šta sve rade ljudi? Šta sve ima pogrešno? Svega i svačega. Znači, ako je post na slavu, vrijeme posta, nemojte mrsiti. Znači, bolje nemojte ni da slavite. Ukoliko ste željni samo hrane, ako vam je bitno samo da jedete. Ima ljudi gdje je postan, kao prvi dan je postan, drugi dan je mrsan. Ljudi, ono, aman Bog, nemojte to da radite. A onako to se smatra grehom, nepoštovanje osnovnih hrišćanskih vrednosti. Če koliko ti je toliko bitno da li si jeo ovo ili ono, taj jedan dan, znači nemoj da slaviš. I kraj, tačka, ende. Ovo sam pročitao, ovo nisam znao, da u nekim krajima se za Aranđelov dan, Gavrilov dan i Svetog Iliju ne sprema žito. Crkve i manastiri koji slave ove slave spremaju žito. Jer su takvi običaji bili od vremena nasanka tih slava, tako da to nije tačno da ne treba. Žito se sprema za sve slave, moji brale. Na dan slave porodica treba jel da bude na okupu. Ne treba da se razilaze, da ide svako svojim poslom. Jer ako je to porodična tradicija, sve izdržite, budite tu. Isto ne treba ništa ni raditi, kod da je crveno slovo nedlja, ne radi se ništa. Taj dan se slavi. Ima jedna tužna tema, ali kad kažu, a ukoliko se desi smrtni slučaj u porodici, ljudi misle da ne treba da slave tad, ni naprotiv, i treba tada da slave. Možete da slavite, ali ne morate da preterujete, ne morate imati toliko ljudi, znači dovoljno da obeležite osnovnim stvarima slavu. Možete da preskočite gozbu te godine, a sljedeće godine da se vrate kako je sve bilo. Kao što rekoh, kod nas se ne zove na slavu. Znaš da slavim? Dođi. Bio ako tebe, dođi i ti kod mene. Ali ima negdje sam pročitao da se nešto šalju neke hlepčiće, lepinje, to je kao poziv. A sada jele, moderno doba, moderno vreme, pa dosta ljudi zbog nedostatka vremena, sinhronizacije vremena sa drugim ljudima, zovnu telefonom obaveste, ali je nekako najsrdačnije sesti i otići kod čovjeka u kuću, popiti kafu i obavesti ga, da slaviš tega, pozivaš na slavu, da on dođe. Ali on sa porodicom, kako god. A bolje je sa porodicom, što više to bolje. A najčešće slave koje imaju najviše ljudi cirkulacije, znači to je Nikolj dan, Aranđelov dan, Đurđev dan, pa je da kažem, nije loše ni za Đurđic, ima ljudi isto, pošto ja slavim Đurđic, jel? Jovan dan, Mitrov dan i Savin dan, Sveti Sava, školska slava. Ali da vam kažem, po mom iskustvu, kao taksiste, za Nikolj dan, bar u ovom muzičkom kraju, daleko više ljudi cirkuliše i slavi i ide na slavu. Znači, pred Nikoljan i prvi, drugi dan Nikoljan, to je tri dana opšta ludnica. Kakva nova godina, kakvi festivali. Znači, to je haos koliko ima naroda. Znači, nova godina ne može da priđe Nikoljanu. Ubedljivo vreme u godini kada najviše ljudi cirkuliše
da idu na razne strane, jer dosta ljudi čućete ovde ide na 5, 6, 10 slava kada je Nikolj dan. Jer mnogo ljudi slavi tu slavu. Nikolj dan bez premca. I eto, ljudi moji, to je to što sam imao da vam kažem o slavama, neko moje mišljenje, kako se sada šta dešava, kako je nekad bilo, to je bilo, a kako je sad, to je sad, a kako će biti, to ćemo tek da vidimo. Neke stvari sam i ja pročitao, nisam znao, pa sam vama predočio u ovom videu, tako da to je to. Ukoliko slavite neku slavu, nebitno koju, srećna vam slava, sve najbolje, svako dobro i da lepo proslavite sa svima, bliskim vama ljudima. I ja vas pozdravljam do nekog novog snimka, nemam pojma šta će biti sljedeće, tako da ukoliko vam se i ovaj video dopao, dajte podršku, jedan like i naravno ili ovdje, negdje ovdje stoji dugmence, subscribe, dajte svoju podršku, zapratite kanal, veliki smiley pozdrav, do nekog novog snimka, pozdrav!